grijehe patnika i sužnje, i za njihovo spasenje, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiloj! Da si izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i tesnobe, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiloj! Zaštiti, spasi, pomiloj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi, pomiloj! Prenuši, presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavu, mladičicu našu, Bogorodicu i Krisnanje, u Mariju sa svima svetima, sami sebe, jedni druge, i sav život svoj Kristu Bogu predajmo. Tebi je, Gospodi, Svetoga Evanđelja po Mateju. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Pazimo, reče Gospod priču ovu. Carstvo će nebesko biti kao 10 devojaka koje uzeše svetiljke svoje i izidioše u susret ženiku. Pet od njih behu mudre, a pet nerazumne, jer nerazumne uzeše svetiljke svoje, ne uzeše sa sobom ulja, a mudre uzeše sa svetiljkama svojim i ulja u sudovima. I pošto ženi odosni zadremaše sve i pospaše, a u ponoć nastade vika, evo dolazi ženik, izlazite mu susret. Tada ustadoše sve one devojke i urediše svetiljke svoje, a nerazumne rekoše mudrima, dajte nam od ulja vašega, jer se naše svetiljke gase. A mudre odgovoriše govoreći, da ne bi nedostalo i nama i vama, bolje idite trgovcima i kupite sebi. A kad one otidoše da kupe, dođe ženik, i ove koje su bile spremne, uđeše sa njim na svadbu i zatvoriše se vrata. A posle dođoše i one druge devojke govoreći, Gospodaru, Gospodaru, otvori nam. A on odgovarajući reče im, zaista vam kažem, ne poznajem vas. Bdite dakle, jer ne znate ni dana ni časa u koji će Sin čoveči doći.